Kome možeš napraviti neku na budalu, 31 godinu ga vodiš, bili si u tijeku. Sam sam pomorio, 13 godina nisam, ali ja ne volim tiješke tamo rade. A klub kao klub volim. Ne možeš mi niko da kaže će, voliš poviše 13 godina. A ima neko i koji si, da li ti kazam? Pa ne, da ti ne mesti dobro. Sedi bro. Pa ne, da ti ne mesti dobro. Pa ne, da ti ne mesti dobro. Pa ne, da ti ne mesti dobro.